Pozdrav svima dragi prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal. Ja vas pozdravljam s evo još jednim videom kojeg želim podeliti sa vama. Tako da, eto, prilika je da se družimo sa Matejevim evanđeljem 22. poglavlja. U ovom poglavlju ćemo vidjeti, dakle, to Hristos kao Davidov sin, priča o svadbi careva sina, novac harački, vaskrsenje, i o najvećoj zapovesti. Dakle, to su teme koje nalazimo u ovom poglavlju. I odgovarajući Hristos opet reče u pričama govoreći: Carstvo je nebesko kao čovjek car koji načini svadbu sinu svojom. Dakle, gozba svadbe jagnjetove. I posla sluge svoje da zovu zvanice na svadbu i ne htjedoše doći. I opet posla druge sluge govoreći: kažite zvanicama, evo sam pripremio obrok svoj, ugotovio jumce moji i hranjenici, poklani su i sve je gotovo, dođite na svadbu. Dakle, mi znamo da na svadbi ima puno hrane, pečenja i sve je to bilo spremno, tako i ovdje piše. I oni ne mariše i otidoše ovaj u polje svoje, a onaj ka trgovini svojoj. A ostali uhvatiše sluge njegove, izdružiše ih i pobiše ih. Ne samo da nisu hteli da dođu na svadbu gospodnju, nego su sluge gospodnje pobili. I kada to ču car, onaj raznevi se i poslavši vojsku svoju pogubi, krvnike one i grad njihov zapali. Tada reče slugama svojim: svadba je dakle gotova i zvanice ne bijahu dostojne. Idite dakle na raskršće i koga god nađete, dozovite na svadbu. I izišavši sluge one na raskršća, sabrše sve koji nađoše zle i dobre i stolove napuniše se gostiju. Izišavši pak car da vidi goste, on ugleda onde čoveka neobučena u svadbeno ruho i reče mu: prijatelju, kako si došao, a mu bez svadbenog ruha, a on je čutao. Tada reče car slugama: svežite mu ruke i noge, pa ga uzmite i bacite u tamu najcrnju, gde će biti plač i škrgut zuba. Svadba koja je ovdje opisana predstavlja Božje carstvo. Predstavlja dolazak Hristov, predstavlja nebesku realnost, predstavlja dakle taj večni život koji je obezbeđen u Hristu. I Bog šalje da dođu na tu svadbu sluge svoje, da pozovu, jedan je otišao u polje, jedan otišao vamo, drugi otišao onamo. Neke su i pobili, dakle, proroci su zvali ljude da dođu na svadbu gospodnju, da dođu do naroda gospodnjeg, da jednostavno, da budu tu sa gospodom, da prisustvuju i da odaju Bogu slavu time što su došli na svadbu. Jagnjetovu nije bio težak posao da dođu, ali oni nisu hteli. I s obzirom da oni nisu hteli, gospodar od te svadbe je poslao svoju vojsku i pobio sve one zvanice. Poslavši vojsku svoju pogubi, krvnike one i grad njihov zapali. To je reč o drugom Hristovom dolasku, da svi oni koji su odbacili Hrista, odbacili dar spasenja, oni će biti uništeni. Tada reče slugama svojim: svadba je dakle gotova, zvanice nisu bile dostojne, idite dakle na raskršće i koga god nađete, dozovite na svadbu. I gospod danas, to je bilo ponuđeno jevrijskom narodu koji nije hteo da dođe, i naravno to se desilo sa njima. 70. godine su bili pobijeni, uništen Jerusalim, uništen hram, rasejani po celom svetu. Kaže: idite dakle na raskršća i koga god nađete, dozovite na svadbu. I onda je gospod pozvao na svoju svadbu neznabožce koji su prihvatili Hrista, koji su prihvatili da budu za stolom gospodnjim. Međutim, i oni su se danas toliko uzoholili, baš kao Jevreji, pa nešto i oni neće. Izašavši sluge one na raskršća, sabraše sve koje nađoše zle i dobre, i stolovi se napuniše gostiju. Izašavši pak car, vide goste i ugleda onda čovjeka neobučena u svadbeno ruho. I ne samo da je car pripremio gozbu i da je sve uredio, to je gospod stvoritelj neba i zemlje, nego je obezbedio i svadbenu odeću, dakle tu svečanu odeću za svadbu. Međutim, taj jedan je mislio da je njegova odeća
sasvim dobre i da on ne mora da nosi svadbenu odeću koju je car pripremio. I kaže gospodi, reče mu, prijatelju, kako si došao amo bez svadbenog ruha? On je čutao, tada reče čast slugama, svežite mu ruke i noge, pa ga uzmite i bacite u tamu najkrajnju gde će biti plač i škrgut zuba. I to je ono što će se desiti na kraju pred drugih slavnih Hristov dolazak. I zato je Hristos ispričao priču o Laodikeji koja govori, bogat sam, obogatio sam se, ništa ne potrebujem, a kaže, ne znaš li si nevoljan, siromašan, slep, da si go, jednostavno savjetujem da kupiš u mene zlato žeženo ognju i bele haljine da se obučeš, to su haljine Hristove pravde koje ljudi ne žele da obuku, dakle koje ne žele da nose, oni misle da su oni dovoljno dobri. I onda kaže Gospod, jer su mnogo zvani, ali je malo izabranih. I zaista, ko je pozvan, celi svet je pozvan, a ko je izabran, samo onaj mali broj ljudi koji hoće da radi tačno onako kako je Gospod zapovedio. Mnogo je zvanih, ali je malo izabranih. Tada odideoše fariseji i načiniše veće kako bi ga uhvatili u reči. Oni su razumeli od reči do reči šta je on njima kazao. I poslaše k njemu učenike svoje Irodovcima, te rekoše učitelju, znamo da si istinit i pun i putu Božjemu zaista učiš i ne mariš ni za koga jer ne gledaš ko je ko. Kaži nam dakle šta misliš ti, treba li dati harač Česaru, to jest treba li davati porez Česaru. I reče im, i onda Hristos njima kaže, i razumevši Hristos u lukavstvo njihovo, reče, šta me kušate, licemeri? Pokažite mi novac harački. I oni donesešu mu novac i reče im, čiji je obraz i natpis? I rekoše mu, Česare. Dakle, tada reče im, podajte dakle Česarevo Česaru, a Božje Bogu. Oni su hteli da ga uhvate u tome kako se on bori protiv ekonomskog sistema onog vremena, i on kaže njima, ono što je Česarevo dajte Česaru, Cezarevo dajte Cezaru, ono što je Božje podajte Bogu. I čuvši to, diviše se i ostaviše ga i otidoše. Taj dan pristupiše k njemu Sadukeji, to je druga grupa, koje su poslani, koji govore da nema vaskrsenja i upitaše ga, govoreći, učitelju, Mojsije reče, ako ko umre bez dece, da uzme brat njegov, ženu njegovu i da podigne potomstvo bratu svojemu. U nas beše sedam braća i prvi oženivši se umre i ne imaše poroda, ostavi ženu svoju bratu svojemu, tako i drugi i treći do sedmog. Posle svih umre i žena. O vaskrsenju dakle, koga će od sedmorice biti žena, jer za svima je bila. A Hristos odgovori i reče im, varate se i ne znate pisma ni sile Božje, jer o vaskrsenju niti će se ženiti niti udavati, nego kao anđeli Božji na nebu. A za vaskrsenje mrtvih niste li čitali što vam je rekao Bog, govoreći, ja sam Bog Avrama, Bog Isaka i Bog Jakovljev, nije Bog Bog mrtvih, nego živih. Oni nisu verovali u vaskrsenje. I Hristos njima kaže, i to je vrlo važna činjenica, a to je da Bog nije Bog mrtvih, nego živih. Avram nije mrtav, nego je živ u vaskrsenju, i Jakov i Isak su živi, a oni u to nisu verovali. I kada on njima kaže, pošto je to priča bila da je imalo sedmoro braće, pa tačno to stoji u Mojsijevim knjigama, i on njima kaže, o vaskrsenju neće se ni ženiti ni udavati, na šta se to odnosi? U dan kada se desi vaskrsenje Božjega naroda, od Adama pa sve do naših dana, kada se to bude desilo, Božji narod će biti uzet sa ove zemlje kraj Božjeg prestola i sve dok se bude bilo kraj Božjeg prestola živit ćemo kao anđeli na nebu, jer tu neće biti ni ženitbe ni udaje, to će biti jedno vreme, zemaljsko 1000 godina, Biblija kaže da je dan pred Božjim prestolom kao 1000 godina je pred Božjim prestolom kao jedan dan, tako da će verovatno tamo proći mnogo kraće vreme, ali kada ljudi budu bili vraćeni na obnovljenu zemlju, Bog nije Bog mrtvih, nego živih, i Bog je stvorio Adama i rekao mu je, rađajte se i množite se i napunite zemlju i vladajte njom, i to je nešto što će se verovatno dešavati sa novim nebom i novom zemljom, ali o tom potom vidjet ćemo.
I čuši narod, divljaše se nauci njegovoj, a fariseji čuši da postrani sadukeje sabraše se zajedno. I sada dolaze nove lisice, ovi sadukeji su otpali, sada dolaze licemeri fariseji, kaže, a fariseji čuši da postrani sadukeje sabraše se zajedno i upita jedan od njih, zakonik koji je odlično poznavao Toru, kušajući ga, govoreći učitelju, koja je zapovest najveća u zakonu? Sada on njega ispituje da li on nešto zna o tome. A Ješua reče mu, ljubi Gospoda Boga svojega svim srcem svojim, svom dušom svojom, svom misli svojom. Ovo je prva i najveća zapovest. A druga je kao i ova, ljubi bližnjega svojega kao sebe samoga. Dakle, kroz prvu najveću zapovest su iskazane četiri zapovesti, kroz drugu, ljubi bližnjega kao sebe samoga, sve što hoćete da čine vama ljudi, činite vi njima, je zapovest ostali šest koje su vezane za odnos prema ljudima. Ovim dvema zapovestima, dakle, zavise, vise i zakoni proroci, i kada se savrše fariseji, upita ih Ješua, govoreći, šta mislite za Hrista? Čiji je sin, rekuše mu, Davidov. Dakle, kad kaže Hrista, šta mislite za Hamašijah, šta mislite za Mesiju, čiji je on sin? On je rekoše Davidov. Rečim, kako dakle David njega duhom naziva Gospodom govoreći? I sada imamo taj citat. I reče, Gospod, Gospodu mojemu, sedi meni s desne strane dok položim neprijatelje tvoje podnožje nogama tvojim. To je dakle citat iz Psalma 111 i Dela apostolska 2:34. Jer David za Hamašija kaže da je Gospod, reče Gospod, Gospodu mojemu, sedi meni s desne strane dok me položim neprijatelje tvoje podnožje nogama tvojim. Kad dakle David nazva njega Gospodom, kako mu je onda sin, Adonijinom, dakle, reč. I nikomu ne mogaš odgovoriti reči, niti smeše ko od tog dana da ga nešto pita. Jednostavno se više nisu usudili da ga išta pitaju, jer šta god da su ga pitali, šta god da su s njim razgovarali, on je njih dovodio u poziciju šah mat. I zato je važno, dragi moji prijatelji, da budemo na strani Božjoj. Mi smo svi pozvani na najveću svadbu, na najveći događaj, dobili smo pozivnicu kroz Hrista, da budemo zvanice u Božjem večnom carstvu, da budemo sa Bogom u Božjem večnom carstvu. Da li ćemo mi to izabrati ili ne, to je sada naš izbor, naša odluka. Oni koji budu odbacili Hrista kao Boga, kao cara, kao spasitelja, oni će biti, kako tamo kaže tekst, već sam o tome govorio, a ostali će dobiti svadbeno ruho i vrlo je važno, kada smo već pozvani na svadbu večere jagnjetove, koja je takođe opisana u 19. poglavlju knjige Otkrivenja, da jednostavno budemo spremni za taj dan i da se ne kolebamo, jer sve ovo zemaljsko ne vredi ništa u poređenju sa onim što nam je Tvorac ugotovio u svome Sinu Hristu. Zato je njemu slava, sila, moć i čast, jer on ima konačnu reč i poslednju reč. Tebi Bože na sili, sveti, moćni, uzvišeni. Slava i čast što si nam poslao pozivnicu za tvoju svadbu. Slava neka ti je što si nam to obezbedio kroz tvoga sina i svadbenu odeću, da budemo dostojni pred tobom, pred tvojim tronom u vreme kada Hristos dođe. Blagoslovi nas, čuvaj i štiti, pripravi za tvoje carstvo koje uskoro dolazi. A tebi sva slava, sila, moć i čast neka je na svemu ime ljubljenog sina Hrista, do veka večno i u sve vekove vekova. Amen. Lijep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.